Čuli smo da postoje određeni ljudi koji hoće da ukradu lubenice, takođe postoje i životinje, a neke od životinja su vrane. Međutim, Milan ima i sredstvo protiv njih. Šta se nalazi ovo ispred nas? Pa ovo je sirena za uzbune i za tako. I sad kad meni naiđu vrane, ja okrenem par puta sirenu i one razbeže se i ne smiju da dođu. I kad ja sam tu stalno, stalno i poplašim i one begaju. A imam i ove kanape, tako da nemam problema s vranama uopšte. A da li bi možda bio problem i da li bi bilo efekta kada bi pokušao da rasteraš lopove koji dođu kamionom ili kolima i prikolicom sa tom sirenom? Pa i za to mi vredi. Ja kad uključim sirenu, ovu, kad vrtim je ovde, na kablar, sad ovdalen ima sigurno 7-8 km do kablara, ako duva vetar od mene prema kablaru, na kablaru se čuje ta sirena. Kažu, eno Milana na Bostanu. I žene znaju neke da su na Bostanu. Tako. A to je još važnije. Znam. To mi je najvažnije. Drugim rečima, koju namjenu ima ova kućica ovde? Ima da skloni onoga ko čuva lubenice, ali da prihvati i neku dobru gošću. E, tako je. E, tu se možda iskuvamo i okupamo i krevet ima za spavanje, ima frižder za piće i kogoj dođe nije otišao da nešto nije popio. Jel možemo mi da uplatimo jedno sedmodnevni aranžman ovde? E, to ne izdajem zato što su moje potrebe veće, jer ja sam tu stalno. Pa ne mogu da izdajem. Možda nekom prijatelju tako da izdam na jednu noć. Možda je vreme da se prošire kapacitet. E, to će da vidimo tek. A možemo li mi da čujemo kako funkcioniše ovo sredstvo protiv vrana i nestašnih građana koji hoće džabe da dobiju lubenicu? Može, kako ne, evo sad ćete čuti. Kažite nama domaćine nakon ovog razgovora, ima li uslova i šanse da ja ovde zaradim neki dinar? Ima, kako nema. Šta mi daješ, koji posao? Pa sad momentalno samo čupanje trave i ako bi čuo da vrane ne bi došle ili neke žene da ne beru pinje. A šta ako pogrešim pa iščupam lubenicu umesto trave, ona bi se odbija od lubenice? Pa ne odbija se to što ti pokrešim travom neće ja ni vidjeti. Ajde idi ti odmah, ja ću da pravim da zaradim neki dinar. Ajde važno. Domaćine, ili ima nešto se popio ovde? A kako ne, bilo kod domaćina uje ima. Ja mislim da je ovo je dovoljno za jedno piće. I previše. Daj da se osvežimo, pa da ja, onda ću da razmislim da li ću da nastavim ili ne. Da, vrućina je jaka, ali ima i vas, možete. Daj to piće. Ajde, daj mi vam. Evo, izvolite i osvežite se. Živ ti meni bio. Aj, živeli. Da si mi živ i zdrav. Evo tebi ova trava. Koliko ovo vredi otprilike? Koliko sam zaradio? Pa moglo bi još bez pića nešto da se plati. Znači još je ostalo. Još je ostalo. Hvala tebi lepo, ipak ću ja da se vratim mom starom poslu. Ipak je bolje vaš posao nego moj. Pa, dobar je i ovaj posao, ali na onaj sam navikao. Da. Za razliku od uslova koji vladaju na Milanovoj njivi, videli smo, nije baš lako, znoj curi u potocima, evo ovde u njegovoj kući i to u delu kuće koja je odvojena za proizvodnju meda, ovde je daleko prijatnije.
Pored toga što se baviš, ja bih rekao, ratarstvom, također baviš se i pčelarstvom. Objasni nam malo gdje se mi sad nalazimo i šta se ovdje u ovoj prostoriji dešava kad je u pitanju proizvodnja meda. Pa ovdje kad med uzimam od pčela, donosim ramove i tu vrcamo med, sređujemo, pakujemo ga u buriće velike, jer on mora med da bude zreo u košnicama, mora biti zreo u košnicama, ako nije zreo u košnicama, znači to je slatka voda, to je nema kvalitet meda. Kad dođe kući, mora odležati bar 30-40 dana u burićima velikim u masi, da on dobije svoje zrenje u masi. E, to je pravi med. Kako sam ja čitao u knjigama, kako sam čuo stari ljudi, od pravih majstora, ja sam u Pemzi i počeo raditi s tijom i bavi se s tijom. I med je zdrav, svaki ga dan treba upotrebljavati, bar po jednu kaščicu, kafenu, ako ne od supenu. I ovaj, ima propolis i on leči sve živo. Ja sam sam sebi izlečio grlo i od tad ja proizvodim propolis. U stvari pčele ga proizvode, ja od njih uzmam i pravim taj propolis kako treba. Topim ga i pakujem flašice, on se pije na kapi, ne smiješ popiti mnogo, jer je on jak. I većinom se pije ujutru, pošto je jak i organizam osvežava, dolazi da ne možeš noć spavati ako popiješ tog propolisa. Zato se uzma u prepodnevnim časovima na kapi i na kocku šećera mete se i topi se u ustima po mogućnosti, pod jezikom, tako da direktno ide u moždane ćelije, da bi on mogao da odmah radi. Ako ode u želudac, dok se on dole rastopi, dok se vrati gore, to je već proces veliki. Tako da... Ovdje su proizvodi pčelinji, međutim, gdje su pčele? Pčele su, jedne su mi na Fruškoj gori, bile mi je više, pa sam seo na njivi, sad koju ćete vidjeti, faceliju koja leči po njihovom, njeznom tom svojstvu, leči sve. Ako pčele uzmu med sa te facelije i med se taj izmeša i radi, on leči, kažu, sve. I dobar prinos ima, tako da sam imao, a jedan mi je deo ovdje u Banovcima, na mom imanju tamo, pa sam donio 15 košnica ponovo da bi mi sve ovaj, pokupile ovi med sa facelije. Tako da imamo ovdje jedan deo, jedan na Fruškoj gori, čekamo lipu, šta će biti, bagren je slab i čekamo to suncokret i vidjet ćemo šta će biti. Kako je ova godina kad je u pitanju pčelarstvo i proizvodnja meda? Što se tiče svega je jako loša godina za pčelarstvo. Kad cveta bagren, bude hladno, pada kiša, pčel ne može da radi. I ono što je uzela, bilo je dobro na uljenoj repci. Što smo dobili na uljenoj repci, to su one pojele u toku ovog čekanja lipe. Tako da jako loša. Pčele tebi daju med, daju ti još neke proizvode. Šta ti daješ pčelama? Pa ja im dajem moju pažnju, volim i pregledam i ne dam da se roje, da se one razmnožavaju kako one hoće. Ja to upravljam s njima da bi im ostale pčele. Ako nisu jake košnice, nema ni meda. Ako su jake košnice, onda ima meda. A od malih društava meda nema. Po čemu da prepoznamo mi laici pravi med od veštačkog meda, koga također ima na tržištu? Pa ima stručni ljudi i majstora, kako da kažem, koji znaju napraviti bolje veštački med nego ovaj pravi. Lepši je ukus, miris i to, ali meda nema. Imaju ljudi pa gledaju u teglu, kako ide kugla po tegli, pa kako se rasteže med i tako, ražni. Tu sad to treba biti majstor za to, ko zna. Ali ipak se vidi med pravi kad ti ga trošiš, a vidi se onaj veštački. Ti to dobro poznaješ? Pa ne poznajem i ja se mogu da zeznem. Ja poznajem moj med i stojim samo iza mog meda. A svi mi nešto ne radimo kako treba. I od kad se baviš pčelarstvom? Pa ima 15 godina kako sam ošao u penziju. Tad sam bio i ja sam bio jako bolestan. I od kičme i od išijasa i psiha mi se bila poremetila. Kako se počeo baviti pčelarstvom, meni je jako, dobar sam, vitalan sam sa 65 godina, ima ja se ne bojim ni jednog mladića. Nemam one bolove što sam imao, mene ujede po 100 pčela kad pregledam dnevno, a nekad kad hoću, kad ne idem da ih pregledam, ja uđem kod njih, one neće da me ujedu. Tako da ovaj, sigurno njihov otrov, njihov ujed, samo ko nije alergičan na njih.
jako leči i psihu, i reumu, i išija, sve to tako. I ne znam za ceo organizam, a med leči ceo organizam, sve. Od koga si ti učio pčelarstvo i med? Pa imam jednog čkaranka iz Novi Banovaca, koji me on obučavao i on je sve to pokazivo i dan danas slušam ga i volim čuti njegove reči, volim da je sa mnom na pčeljnjaku, volim da popijem s njim na pčeljnjaku, da sedimo, da jedemo i ovaj, i uzmo sam knjige od stručnjaka, od inženjera i od, idem na seminare, na druženja i tako. Ima li neko u tvojoj kući ko će možda da nasledi pčele i med? Pa sin mi je ovaj počeo mlađi da radi tako kako se ženio i sad se zauzeo nekog posla, radi u Lafarge francuskoj firmi i on nema vremena o tome, a sve zna on koji ja. I nema ko drugi i hoće moje unuke. One idu sa mnom, one rade, one se ne boje ako je ujela, samo viče deda, ujela me i ništa. Počeše moje, namožem, ja istrljam malo gletom ili rukom i to je to. I sve tri su jako zaljubljene u pčele, jedu pčeline proizvode, hvala Bogu, nikad nisu ni bile bolesne i dobre su. Bila je to priča o Milanu Stojancu, penzioneru iz Starih Banovaca, koji svoje penzionerske dane provodi na njivi i u pčelinjaku.